Dobar dan, poštovani gledalci. Čuli smo sinoć izjavu našeg premijera Ke da je duboko frustriran, a zbog nerazumevanja koji su to zahtevi građana u protestima širom Srbije. Pa to čovjek ne zna tu šta da kaže, ali pokušat ćemo nekako da damo odgovor. Prvo, siguran sam da je Marija Antoaneta bolje razumevala svoj narod od ovoga što sebe predstavlja premijerom. Ali ajde da počnemo. Da damo odgovor. Pa neka pribeleži. Građani Srbije protestuju protiv novog svetskog poretka, protiv neoliberalnog kapitalizma oličenog u srpskom višestranačkom parlamentarizmu. I 3. protestuju protiv srpske duboke države. Zapiši, pa malo porazmisli šta to sve predstavlja. Jer šta je to sve proizvelo u Srbiji? To pod 1, pod 2, pod 3. Proizvelo je to da 68% srpske omladine uzrasta 18 do 35 godina ne radi ništa ili radi nekakve privremene poslove bez ikakve ideje kako da se skući i formira porodicu. I tebi nije jasno što su oni na ulici. Prekipelo im je više da vas gledaju. Idemo dalje. Šta bi ovi ljudi hteli, na primjer? Hteli bi plan privrednog razvoja. A ne strane investicije, da petljaju kablove. Kako da donesu plan privrednog razvoja ako ovaj ludak vodi nas u Evropu, u koju Srbi neće, niti Evropa hoće Srbe? Treba li ovo nacrtati? Pa izgleda da ćemo morati da vam crtamo. Ljudi hoće promenu sistema, hoće sistem zasnovan na pravdi i pravičnosti. Postoji li pravda u ovoj zemlji? Ili beskonačan broj vaših spinova? Sad ima interneta, sad nema interneta. Sad će malo mainstream mediji da prenose proteste, jer ne može ovaj koji je to do sad radio. I preko kojeg je Srbija saznala šta se dešava. Pa to je prosto neverovatno u kakvo raspamećivanje vi nas terate. Srbi hoće pravedno društvo, u kome ti, tebi slični ova kamarila koja se nalazi na vlasti neće se igrati sa milionima, dok drugi nemaju leba da jedu. To hoće. Evo, ukratko sam ti objasnio. Šta to nije jasno? Slobodno možeš pod pitanja. Ja ne znam kakve su tvoje kognitivne sposobnosti više. Osim toga da si nam velikim slovima napisao la, koliki si mentol. Ne razume što su ljudi na ulici. Pa ja ne znam više koje mi nesuvislosti treba od vas da čujemo. I do koje mere vi treba da se
ogolite i pokažete celom svetu koliki ste mentoli. Evo ti u najkraćim crtama zašto je narod na ulici. I veruj mi, tu će i ostati dok vam ne vidi leđa. Sve ste podlosti pokušali. Ubacili diverzione grupe. Palili lažne i otpisane automobile. Đubradi jedna. Da bi pokazali kako su to nekakvi divljaci na ulici. I šta ćemo za ono što je bilo sinoć, kad je narod oterao te divljake, a ostao na ulici. I večeras će ga biti još više. I koliko ovo objašnjavam tebi, toliko pre svega želim da našim građanima doprinesem u malo boljoj artikulaciji zahteva koje treba ispostaviti i društvu, objašnjenju društva za koje se treba boriti. I neću da dužim. Siguran sam da je ovo jedan od najlepših primjera srpskog duha, srpske pobune, srpskog nepristajanja na ništavilo, srpskog nepristajanja na sotonine đake, najlepših primjera u istoriji koje smo imali. Drago mi je što u tome učestvujem, punim srcem i otvorene duše. Vidimo se vrlo brzo. Sve vas pozdravljam i za Carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji.